Zdravo, veliki pozdrav, ovo nedeljni pregled štampe započinjem s ovom vešću. Sunčev sistem okružuje divovski vatreni zid. Ja za ovaj zid prvi put čujem, a kako vidim, Voyageru nije smetao ni onaj zid neprobojni oko zemlje, a sada ne smeta mu ni taj vatreni zid oko našeg sunčevog sistema. Šta sve naučnici neće lupetati samo da bi opravdali postojanje Voyagera 2. I dok se u ovom tekstu govori da je jako rizično poslati ljude van sunčevog sistema, u ovom tekstu drugom se govori da je problematično poslati ljude i na Mars. Ali na sve ove izveštaje naučnika NASA uopšte ne mari. Evo, testira se neka podvodna sonda da bi ispitivala mesec Evropu. Čini mi se da se ne obaziru ni u Boeingu na štetnost svemirskih putovanja. Evo, najavili su čak pre vremena lansiranje svoje rakete u svemir. Ujedinjeni Arapski Emirati želi da ujedine region tako što će osnovati zajedničku svemirsku agenciju. I ova vest je baš realna, jer oni ne mogu da ujedine Arape da ne ratuju među sobom već stotinama godina, a kamoli u vezi ovake gluposti. Ali pogledajte dokle oni idu daleko i šta žele da urade. Bruka i sramota. A šta tek reći na ovu bruku i sramotu koju je NASA nedavno pokazala ili prikazala. NASA je prikazala neki navodni snimak iz svemira sa međunarodne svemirske stanice, neki trag u oblacima i nije mi jasno ko je te tragove napravio. Obratite pažnju na ove fotografije i da li vam ovo deluje da je snimano iz svemira. Rusija otvara nove slučajeve prevara preko kosmodroma. Ja bih dodao da svi ovi slučajevi koji se dešavaju oko bilo kog ruskog kosmodroma i jesu prevara i laž i sramota za rusku naciju. A pogledajte, molim vas, ovu bruku i sramotu za Kineze i Amerikance. U ovom tekstu se opisuje sudar nekih mikrosatelita, čak nam pokazuju i snimak. Ovaj snimak može da uradi dete, ja sad mislim već u predškolsko doba. Evo sada i Japanci se priključuju ovom mitu o Bermudskom trouglu. Kakve sve gluposti neće lupetati samo da bi sakrili jednu činjenicu, a to je gde padaju rakete sa Floride. I po mene je ovo sve što ste do sad čuli jedan Disneyland. I sada sledi već moja redovna rubrika Biser nedelje i ove nedelje imamo dva jako dobra bisera. Evo, biser broj 1. Dobro obratite pažnju na ovu vest. I ja očekujem uskoro da će ljudi po nekom novom zakonu o zaštiti robota ići u zatvor što su ga, ne daj Bože, šutnuli. Biser broj 2 je jako smešan. Astronauti na Međunarodnoj svemirskoj stanici koriste pelene. Oba toaleta na Međunarodnoj svemirskoj stanici su van funkcije. Mora da se Arthur Clarke u grobu sada okreće. Evropska svemirska agencija traži više novca. Ovo mi je sad postalo totalno razumljivo, jer treba te toalete gore u svemiru i popraviti. Sport. Fudbalski klub Ravna zemlja je očigledno ušao u neku krizu i posle poraza od 3:0 očekujem da će na domaćem terenu uspeti da pobedi i da prebrodi jednu baš veliku krizu. Srećno plavi. I ovu vest sam namerno ostavio za kraj. Ariana 5 je podnela neki egipatski satelit u svemir i ja ću vam sad prikazati deo snimka, doduše koji je ubrzan 2 puta, i obratite pažnju na left
ove rakete. Ovaj let, kako ga ja nazivam, poniranje u svemir, ima 2 faze. I kad god vidite promjenu kadra, oni ubace ovako nešto. I sada dolazi do fantastične scene. Odvajaju se boosteri koji prate let rakete, dok boosteri lete ka zemlji, raketa leti u svemir. A idu isti put. I kako je ovo moguće? Moguće je samo u Disneylandu. Gledali ste prelistavljanje štampe za ovu nedelju. Zvezda Severa vam želi sve najbolje. Prijatno.